Ishrana po krvnim grupama. Možda ste čuli za to i danas ćemo detaljno pričati o tome šta i kako kome može da pomogne, da li to ima zaista toliku naučnu potporu da ono šta jedete treba da odgovara vašoj krvnoj grupi ili je to u suštini i ne toliko važno. Na početku ćemo preći neke osnove, jer negde 90. godina prošlog veka je krenuo taj trend gde je odjedanput postao jako popularan, gde bi svako trebao da prilagodi svoju ishranu shodno krvnoj grupi. Pa se onda predstavljala jedna lista, tipa jedite ovo, izbegavajte ovo. I onda, ukratko rečeno, nulta krvna grupa se predstavljala kao svojevrstan lovac, znači bilo je potrebno da se unosi više mesa. Dok je A tip predstavljan kao agrarni, navodno treba više unositi hrane kao vegetarijanac, a B je predstavljan kao nomad, u smislu da bolje podnosi mlečne proizvode. I sada se tu ubacila i ona priča o ličnosti, o predispozicijama i sada je to dobilo onako širu neku sliku i sada kada je prošlo, da kažem, neko vreme i rađeno je dosta istraživanja na tu temu, bitno je da shvatite osnove, da bi razumeli celu priču. Znači, krvna grupa predstavlja je svojevrsnu razliku između tih oznaka u smislu antigena koji se nalaze na površini crvenih krvnih zrnaca i nekih tkiva. I to su specifične strukture, da kažem, na ćelijama koje su važne kada pričamo o našem životu konkretno za, na primjer, transfuziju. Ako ste nekad davali krv, pa ste tamo, niste znali, tamo su vam rekli koja ste, na primjer, krvna grupa i postoje sada kombinacije, ali nećemo sada da idemo u to. Znači, tu je jako važna ta priča. Međutim, kada pričamo o celoj ishrani baziranoj na tome ko šta sme i ne sme da jede, postoje puno tih sistematskih, da kažem, pregleda, u smislu jako strogog formata pregleda naučne literature, koji su obuhvaćeni svih ovih godina, eto, to je već skoro 30 godina od kada se pojavilo ovo, možda i više, i gde su se tražili klinički dokazi za zdravstvene koristi dijete po krvnim grupama. Zaključak je da nema toliko čvrstih dokaza koji to podržavaju. Iako, mora se napomenuti, i posle ću detaljno to objasniti, da ima kod određenih ljudi stvarno nekih benefita kada se sve ovo, da kažem, učvrsti u svoju ishranu. Međutim, bitno je da shvatite da kada pričamo o analizama, sada možete da potražite i vi. Ja uvek kažem ljudima kada me pitaju odakle ono. Imate svi Google, imate relevantne medicinske naučne sajtove, kucajte tamo ako znate engleski, imate sad i prevod, pa možete da istražite i da pogledate. Bukvalno vam treba po par minuta da proverite sve šta negdje čujete i vidite. Znači, analize su pokazale da kada se osobe približe tim nekim obrascima ishrane i da kada se prate neki duži vremenski period, nema tolikog odstupanja od toga ko je koja krvna grupa, jer relevantne stvari su, na primjer, body mass index, pa onda obim struka, pritisak, holesterol, trigliceridi, insulin i tako dalje. I neki obrasci ishrane su pokazali da imaju povoljne efekte, ali ti obrasci celokupne ishrane nisu isključivo zavisili od krvne grupe, već da li je to, pod znacima navoda, zdrava hrana, da li je to fizička aktivnost i tako dalje i tako dalje. Znači, ovde nije fokus kada pričamo o svemu ovome na krvnoj grupi, nego na kvalitetu obrasca ishrane. Jer, kada pričamo o tome šta još je rađeno kao istraživanje, gledalo se, na primjer, da li krvna grupa menja taj kardiometabolički odgovor, na primjer, na biljnu intervenciju, u smislu dosta, biljne ishrane i tako dalje. Uvek je odgovor isti kao i na ova prethodna istraživanja, krvna grupa nije povezana sa promenama tog ishoda. Zašto sada onda ljudi imaju utisak da radi? Jer ćete čitati razne iskustva. Ja znam par ljudi koji su mi rekli da imaju dosta pozitivne iskustva i ovako kad sam istraživao. Jer ako se fokusiramo na bilo koju od ishrana koja je prilagođena nekoj krvnoj grupi, vi ćete da činjenično izbacite slatkiše da pojačate povraćaj. Jer, ajmo sad ovako. Znači, kad uđete u bilo koji restriktivni sistem, da odete kod bilo kog nutricioniste, i to je, na primjer, interesantno. Kad ljudi odu kod 5 različitih nutricionista, a svi im daju različite dijete, kada se ona osnova skloni, vi ćete da imate neki efekat. Sad možda neki procenat veći ili manji. Sigurno da se odvajaju i dobri i loši nutricionisti, ili manje bolji, aj tako da kažem. Znači, šta je bitno? Kada izbacite ultra prerađenu hranu,
Kada izbacite slatkiše, grickalice, fast food, alkohol, krenete da kuvate, pa jedete više zdrave, one prave hrane kako je Bog stvorio, unosite više proteina, vlakana, normalno je da padne apetit i normalno da se smanji kalorije. Znači, onda imamo efekat fokusa. Čim pratite neka pravila, vi ste automatski dosledniji u toj ishrani. Što znači, dijeta može da pomogne, ali ne zato što ste vi A, B ili nulta, već zato što ste prešli na bolju ishranu i rutinu. Kada pričamo o krvnoj grupi, znači da budemo precizni, sve krvne grupe mogu biti povezane sa određenim rizicima. Naprimjer, različite predispozicije za neke kardiometaboličke ili, na primjer, infektivne i ne znam ja koje već ishode. Ali to je druga tema. Od treba da jedeš to i to jer si nulta i čak kad rizici postoje, to ne znači da je rešenje meso, mleko ili zabrana žitarica po krvnoj grupi. Mnogo je bitno da cilj vama bude, znači mršavljenje, energija, holesterol, insulinska rezistencija, krvni pritisak, digestija. Znači, to je cilj da do toga, da kažemo, ne dođe analize kada pričamo o njima. Znači, vi svaku dijetu možete da pratite šta se dešava kroz lipidni profil, kroz glukozu, HbA1c, krvni pritisak, obim struka, proverite enzime jetra, LT, AST po potrebi. Zatim, koje su vaše tolerancije i simptomi? U smislu, imate nadutost, refluks, stolica, kakva je koža, glavobolja i tu se često kriju ti personalni oni momenti gde ćete vi da osetite šta se i kako dešava. A kada pričamo o kvalitetu ishrane, ako je to organski, pa unosite više povrća, mahunerki, integralnih žitarica, orašastih, ribe, maslinovog ulja, manje, kao što sam rekao, ultraprerađenog, izbacite transmasti, izbacite višak šećera, izbacite prerađevine mesne, pa onda na to dodate san, smanjite stres, kretanje. I ono što kažu da kod većine ljudi, preko 80% ljudi radi praktičan ovaj princip, a to je da polovina vašeg tanjira u svakom obroku mora da bude povrće, raznih boja. Četvrtina tanjira treba da bude protein, bilo da je to riba, jaja, meso, mahunerke, tofu, ko šta voli, i četvrtina ugljeni hidrati, ali iz celih namirnica. Krompir, integralne žitarice, znači pirinač, heljda, sad ovas, šta ko voli, i dodamo na to zdrave masti, u smislu masline, kao ulje možda, pa onda orašaste plodove, neko voće i tako dalje. I sada sve ovo jako je jako dosadno, ono radi. Vi kad slušate bilo kog, ko je, da kažem, jako uspešan u sferi nutricionizma i ima lično, da kažem, da pokaže svoj primjer ili primjere, suština je doslednost. Znači, jako je dosadno, ali se radi dan za dan. Dan za dan. I, znači, sve ovo radi i bez obzira na krvnu grupu. Kao što rekoh, iako krvna grupa sama po sebi može da ima neke predispozicije za neke bolesti, može nekoj osobi, jer ima i dosta knjiga na ovu temu, možda su i pomogle. Ali kada pričamo isključivo iz ugla dostupnih, relevantnih dokaza sa ovih, da kažem, naučnih i medicinskih sajtova, nema toliko jako uporište. Znači, vi možete to da sledite i ja sad, vi imate sopstveno pravo da eksperimentišete s ishranom, ali ako imate dijabetes, bolest bubrega, neku terapiju za srce, onda ste trudni, dojite, imate istoriju poremećaja ishrane, nemojte da radite nikakve restrikcije na svoju ruku. Ako želite da se testirate i sada vam je na pola, čuo sam od Pere ovo, čuo sam od Žike ovo, ajde probam. Radite merljivo. Uzmite 2 do 4 nedelje, propratite sve ove simptome koje sam rekao i osnovne parametre, pa odlučite da li to radi za vas. To je najbolje. I ja to svima kažem, jer čak i da se urade 1000 istraživanja, uvijek će biti par osoba koje su izuzetak. Tako da ne treba ni slepo verovati svemu ovome, nego raditi na individualizaciji i onome šta vama radi posao. Tako da, ishrana je jako važna, jer je osnova za naše zdravlje i znači, sada kada pričamo o svemu ovome, mene interesuje, eto i kroz komentare napišite da li ste imali neka iskustva, bilo vaše ili ste čuli, šta je vama pomoglo i to će sigurno nekome značiti da pročita, jer ja uvijek volim dam, da kažem, ono što su neke osnove, ali ljudska iskustva upotpunjuju tu priču. I onda je to zaista sjajna potvrda da sve što ovo radimo je jako zdravo za sve. Tako da eto, želim vam divan dan, uživajte kad god da gledate ovaj video
I ostavite komentar, lupite like, pretplatite se na kanal i pošaljite nekoj osobi kojoj bi ovo možda bilo zanimljivo. Veliki pozdrav!